Može li jedan običan logo takozvanog nezavisnog Kosova da naruši neutralnost briselskog sporazuma? Može i tekako. Premijer Dačić to naziva podmetanjem prištinskih vlasti na koje Srbija neće pristati. Stara priča. Prištinske vlasti podmeću, Srbija ne pristaje. Na potezu je Evropska unija koja treba da preduzme ozbiljne mere. Sada ćemo da vidimo da li se je Evropska unija promenila. Mi jesmo. A život na gore pomenutom Kosovu teče onako kako je i tekao oduvek. Još se ništa nije promenilo. Blokiraju puteve, prekidaju blokade kada im dosadi, objašnjavaju ovi sa juga da moraju sve dažbine da plaćaju državi za razliku od onih sa severa Kosova. Traže zarađeni minimalac. I baš ih briga za logo, za Brisel i za sve ostalo. Oni bi samo da žive. Nema više povlašćenih ni veza, i vezica. Svi moraju da plaćaju porez. Galenika od države traži regulisanje duga kroz reprogram, Simpo neće, pa će biti blokiran. Odlazeći ministar financija i privrede Mlađan Dinkić izjavio da će ministarski mandat završiti sa kompletno uvedenom nultom tolerancijom na neplaćanje poreza. Sledeće sedmice ni jedno jedino preduzeće neće biti u statusu poreskog dužnika, svi će ili plaćati, ili će biti blokirani, ili će reprogramirati svoj dug, rekao je Dinkić. Pa u redu je. Ako građani mogu da reprogramiraju svoje dugove, što ne bi i kompanije, dužnik je dužnik, a ovaj drugi je malo veći dužnik. Bečka klinika spremna za najmlađe pacijente iz Srbije. Krajnji cilj dve države je da se u Srbiji oformi tim stručnjaka za obavljanje transplantacije organa. Najavljen je pristupačniji, jednostavniji i jeftiniji tretman najmlađih pacijenata iz Srbije na klinici u Beču. To je dobra vest kojoj ništa ne treba dodati jer predstavlja spas za decu čiji životi vise o koncu. Rebalansom budžeta grada Niša predviđeno smanjenje novca u gradskoj kasi za 3,56%. Razlog, smanjen prihod od poreza na plate lokalnim samoupravama i nedovoljno punjenje budžeta. Ima li siromaštvo kraj i može li da se zaustavi? A još pre 20 godina su nam obećali da stiže bolje sutra. A nama je svako sutra gore od juče. Socijalisti se požalili na konferenciji za novinare na lošu koordinaciju sa koalicionim partnerima u sprovođenju programa. Ne žele da kontaktiraju sa njima preko medija, kažu. Konkretno nisu konsultovani ni oko rebalansa budžeta, a koalicioni partneri poručili da to nije tačno. Preko medija, razume se. Od februara naredne godine vozit ćemo se novim autobusima novih prevoznika koji stižu u grad. Do tada vozaće nas oni koji su nas i do sada vozali, autobusima, ali i bez njih. 13 građana pokušalo da dobije američku vizu pomoću starog pečata opštine Medijana. Od Amerike ništa, uhvatili ih na delu. A gde je pečat, ne znam. Baš ne umemo da se predstavimo turistima i ono što imamo ne umemo da pokažemo. Eno, u Parizu sirotinsko predgrađe postalo turistička atrakcija. Potencijala imamo, ali nam ideje manjkaju. Uvek nam neko ukrade ideju. Razmišljam nešto ovih dana, možemo li više i možemo li bolje? Sigurno da možemo. A da li hoćemo? Izgleda da nećemo. Jer uvek gledamo u one koji ništa ne rade, orijentišemo se prema njima i kažemo, pa što bih ja ako oni neće? Da promenimo ploču. Oni jesu po defaultu lenjivci, ali lenjivci nisu samo oni koji ne rade, već i oni koji mogu bolje i više da rade, a neće.